što se nastavlja naš projekat Duša Slovenska. Zadovoljstvo mi je takođe što ste pokrenuli inicijativu da ova naša saradnja i ovaj projekat dobiju jednu drugu dimenziju. Kao što vi rekao ste malo pravo, je novo iskustvo za vas, ali i za nas. I sa zadovoljstvom smo prihvatili vaš poziv za ovakav vid saradnje i nadam se da će u buduće ovo postati svakodnevna praksa.